Danas smo u restoranu Bianca, obeležavamo nacionalnu nedelju promocije dojenja. Nacionalna nedelja promocije dojenja ove godine se obeležava od 2. do 9. oktobra. Slogan je osnažimo roditelje, omogućimo dojenje, napravimo razliku za zaposlene roditelje. Od velikog značaja za mame, jer međusobno mogu da razmene iskustva, mogu da razmene iskustva sa patronažnim sestrama, sve ono što ih muči i što ne mogu pitati u poseti ili zaborave, mogu da se sete ovde i da pitaju patronažne sestre. Ovo je organizacija Doma zdravlja službe polivalentne patronaže.